Sad bih zamolio Anu koja boluje, ima tremu i boluje od epilepsije i to ozbiljne epilepsije, jako puno godina se lečila, 40 napada dnevno se imala, tako praktično propastila, morala da ode u prevremenu penziju, bila potpuno nesposobna da radi i onda zapravo otkrila kanabis. Prvo da podsjetim, svi ovi ljudi koji su svedočili kao Jana nikad ranije nisu imali pristup ili su koristili kanabis, dakle marihuanu, ništa od toga. Hvala. Volim vas. Evo ovako, užasnu tremu imam, možda ću nešto propustiti. Saša je jednom rekao da nikad ranije nije probao ništa psihoaktivno ili tako nešto. Ja, nažalost, jesam. Sve što sam probala bilo mi je prepisano od lekara. Vi sigurno jeste čuli za nešto od toga. Penselin, mazepin, eftil, karbamazepin, mesolin, sve to je jako psihoaktivno i ima trouglić. Znači, ne sme da se vozi, ne sme ovako, ne sme onako. Propale su mi vene od silnih infuzija koje su mi davali. Znači, vena mora da mi se traži, kao da sam poslednji narkoman. Šta sam ja htjela da kažem? 15 godina su me lečili od epilepsije. Sa 19 godina sam imala prvi napad, sa 20 godina su mi ustanovili kao da imam epilepsiju. Posle 15 godina su otkrili da imam sklerozu hipokampusa sa dilatacijom desnog roga, što vuče jake depresije i suicidalne tendencije, naravno to se i desilo. Posle toga su me poslali da se lečim sa dobrim timom lekara u ozloglašenoj bolnici Laza Lazarevića, koji su jako pomogli i bolje nego klinički centar doktora Subotića neurologija. Hvala njima. Kontrola epileptičnih napada je savršena i uz kanabis još bolja, imam ih još manje, tačnije skoro ih nemam. Od 40 napada dnevno ja imam možda jedan mesečno. Znači, ljudi, kanabis se čuje. Hvala. Između ostalog, Ana aktivno prevodi dosta od onih prevoda koje ste vi sa svim ostalima, srećom ima ih evo ovde još ljudi koji pomažu bolesni. Srećom, zahvaljujući kanabisu mogu i da prevode i da rade napore i da dolaze po ovoj temperaturi ovde.